Jel? Sakri se! Tu banderu su povukli. Sakri se prso! Povukli su tu banderu, ona je bila. Da smo bili, ja i Mariko je fino napravila, da. Bolje nego ja. Bolje nego ja. 10. Pikabu. Šta smo rekli da tu nema ići tamo? Ma bravo! Reci Mej! Reci! Evo, sad on hoće umiljava se da može ići iza gris kabel od TV-a i tako. I odmah je ljut, vidite. Odmah je ljuto, pile. Vidi, a vidi mu uvalice. Vidite kako je pila ljuta. Ko je ljut? Kod je ljut? Pa gdje je Kodi, da, Kodi ljut. Šta oni pričaju? Oni nešto... Pa gdje je Kodi, da? Eto ga tu na ruci. Šta oni pričaju, Kodi, a? Ti ste vi. Gdje je Kodi? Evo me, tu sam. Šta si rekao? Šta si rekao? Šta si rekao, Kodi? Šta si rekao?